Ali znate, ovo je zanimljivo, ako se ne ljutite. Kredit Azerbejdžan za put. Znate vi šta je to? Pa to je cirkus. Znači, šta su naši ugovorili? Ugovorili su da negde 51% radova rade azerbejdžanske firme, a 49% rade naše firme. Međutim, njihove rade samo valjanje asfalta, a naše sve ostalo. U svakom pravljenju puta valjanje asfalta je 25%. I od tog kredita od 300 miliona, oni odmah zadrže za sebe deo uopšte ti ne uplaćuje i tu si mu već dao 50% više nego što treba. Znači, odmah si mu oprao jedno 80 miliona evra, on te tamo zakiti koliko treba kao Indijanca i uzme odmah za sebe knjiži 70 miliona. A onda ti pusti ovih preostalih života mi. To se ništa, ja se smejem, ali to je sve tako. Pusti ti 130 miliona evra i oni odmah puste na fakture svojih firmi koje od ranije čekaju za neke druge poslove. Tih para nema. Znači, ovo sad ćemo da se otimamo ko će da zida puteve. Kako ćeš da zidaš puteve? Pa tih para za taj uzeti kredit u delu u kome naše firme treba da naprave. Toga uopšte nema. To je sve sprženo, a tamo sigurno, ja razumem da tamo neki veliki Amerikanac, Nemac, pa si ti nešto pustio više para u nadi da će onda te potapše po ramenu kad je vreme. Azerbejdžanu su gurnuli 80 miliona evra u džep. Mislim, svaka čast Azerbejdžanu, ja neću da vređam, ali ne vidim da je to nekakva vele sila koju nisi mogao nikako drugačije nego da je praviš tu vrstu. Uzgled rečeno, da se razumemo, 80 miliona evra, to je ogromna količina para.